iz glave. Iz glave. Iz glave, šesta sezona, preko nekoliko minuta posle nekoliko sati. Najavio sam već da ćemo danas imati premijeru. Grupa Violet ili ti Violete ili ti ljubičasto u prevodu. Sa mnom u studiju Branko i Sava. Dobar dan i dobrodošli u Iz glave. Dobar dan. Kako ovo, dobar dan. Dobar dan. Violet, ovo što smo zadnje mi svirali je bilo ovo Srce od stakla, je li tako? I to će da svira sad dok mi budemo pričali. Srce od stakla je bio prošli singl, tako, koji smo mi ovde svirali. A sada je nešto, koliko sam video, i neki album ili nešto u tom fazonu. Pa odlučili smo da te neke stare stvari koje smo snimili u proteklih 4 godine, koliko bend postoji, da ih snimimo u malo boljoj produkciji, tako da smo se malo poigrali sa aranžmanima, tu je dosta uticaj imao i Sava i Vlada kao novi članovi postave, tako da su aranžmani malo izmenjeni, pa smo rešili da pre nego što krenemo da radimo ozbiljan prvi album, da snimimo jedan mini album, da, koji će sadržati tih 5 pesama koje smo izvukli od ovog dosadašnjeg opusa. Tako. Dobro, odakle, Savo, odakle ta strast ka stalnom menjanju i što kaže ovi, da malo upicanimo, da malo ga poboljšamo? Zašto nikad niste zadovoljni onim što snimite? Odakle ta strast kod muzičara da stalno nešto prčkaju, menjaju, malo kao bolji ton? Znaš, to kad se pusti na radiju, ne čuje se ništa to što ste vi pogrešali. Pa znaš kako, nekako nemam pojma, kad neki put čuješ stvar koju snimiš i onda ti stalno ne valja nešto, stalno ti je loš, ajde opet može bolje. I onda smo tako rešili, eto, ja sam nešto skorije došao u bend možda prošle godine, i onda smo rešili da te neke stare stvari koje su oni radili, da uradimo neke nove i da to onda snimimo opet, što kaže Bane, u najbolju produkciju moguću koju smo mogli tada da izvedemo. I opet, i kad smo snimili, opet nije valjalo, pa smo opet vraćali. Mi pa sve, bili sve zadovoljni. Pa da, i onda smo na kraju dobili ovaj neki snimak. Da. I sad ste kao, to je sad zadovoljnost. Pa sad smo kao zadovoljni. Ja sam imao zadovoljni. imao jednom slučaj, bio mi gost, ja, nije bitno sad ko, muzičar, donao ovde čovjek CD, i sve smo to pustili, to je onako pop muzika, normalna produkcija, sve fino, lačo, i ja sam jednu pesmu odvojio i nju smo emitovali, jednu emisiju, drugu, da bi on mene zvao i kaže, nemoj više puštaš ono nešto, nije dobar bas, kao, znaš, ovo ono, i tako je. Tako da ta neka praksa kod muzičara stalno se javlja, ono, da nešto menjaju, da obrađuju, da ne mislim na ono što radi Bregović, za stalno jednu te istu pesmu obrće, ajmo u planine mu je bilo mnogo dobro sad što je uradio, ali dobro. Da se vratimo na Violet, znači vi ste to što ste imali u zadnje 4 godine radili, malo ste promenili, kažete, sastav. Osnovno, da, i samim tim smo mali, ajde ne pravac, ali smo više promenili zvuk, sad je onako tvrđi rock'n'roll u pitanju. Ostali smo pri tome da radimo na našem jeziku, da bi se približili te publici što više. Tako da generalno sa novom postavom i neke nove stvari stižu. Dobro, ovo je sutra promocija pesme, ne spota. Ne, ovo je promocija i spota i... Znači bit će i spot. Jeste, koncertna promocija, znači spota koju smo radili za tu pesmu Srce od stakla, koja je naslovna za taj mini album, i mislim bit će i koncert posle toga. To je sutra uveče, znači promocija svega ovoga što ćemo mi danas da čujemo, pesma Istina se zove, da. Promocija svega toga sutra uveče u Umetničkom kutku. To vam je, kad krenete, vi mlađi znate, kad krenete na pijacu subotom i nedeljom, odmah s desne strane, znaju ljudi da je Umetnički kutak, ko ne zna, ne vredi ni da mu objašnjavamo, jer ništa, ako do sad ne zna, onda da. Nema razloga ni od sada, je li to zatvorenog tipa? Ne, slobodan je ulaz, sutra od 9 sati uveče kreće. I samo da radi, znači sutra uveče od 9 u Umetničkom kutku promocija spota za pesmu Srce od stakla. A šta ćemo s ovom pesmom Istina? Sa tom pesmom Istina, pa mi smo je pustili juče u etar. Ona je u stvari novi snimak. To je, da, to je jedna od one rezultat rade ove nove postave. Aha. A kad će za nju spot? Za nju ćemo da radimo spot, planiramo, u narednih 2-3 mjeseca bi trebalo da bude gotovo. A za Srce od stakla spot je koncertna verzija ili ste radili neka priča, nešto? Za Srce od stakla postoji priča, postoji... Znači regular, normalan spot. Da, već 2 godine postoji ideja, pa smo sa Rax Medijom radili na spotu, oni su snimali, montirali, cijela produkcija njihova, tako da onako, nama se čini da je okej, znači baš ima priču i nadamo se da će proći okej kod publike. Sutra je, kažem, premijera tog spota.
Dobro, imam jedno pitanje za vas. Sve više kragujevačkih grupa i kad se malo pogledam, recimo 2012. dosta novih ploča, odnosno CD-ova, dosta novih snimaka, novih grupa. Nivo produkcije se znatno poboljšao, nivo kvaliteta muzike se znatno poboljšao. Sve više i više grupa rade video spotove. Čak sam imao primjer ovde malog Devita koji ima samo 17 godina ili 16, koji sam radi i svoju muziku i svoje video spotove, koji su opet ono što kažu high quality, tako da je. Lur je prošle nedelje izbacio spot za pesmu Umirem da znam, Agata je izbacio spot za Šut kartu, vi za Srce. Kako vi gledate na to, kako to sad, to su sad malo ovi, kako se zove, ova tehnika je malo bliža, olakšano sve, ili sad je neko podigao lestvicu, visinu, pa sad svi moraju da budu tu ako hoće da izađu u javnost. Ne, pa pazi, ima svega, i puno ima bendova i svi rade i svi su željni za nekim radom, tako da se više snimaju i spotovi i kao i pesme. Ne znam, jeste sigurno malo tehnika bliža, ali ja mislim da tu prvenstveno glavnu ulogu igra želje kod bendova. Da se bendovi približe publici na što bolji način, preko spota i preko interneta, preko Facebook stranica, preko sajta, preko svega toga. I onda, mislim, ne znam, prošle godine, sad ne sjećam se tačno koliko spotova snimljeno, stvarno dosta spotova, nikad toliko spotova u Kragujevcu nije snimljeno, ne znam, ove prošle godine. Na kraju krajeva, nije ni čudo da je ta količina materijala koji se pojavio i doveo do pojave, recimo, emisije kao što je Megafon. Naravno, da, naravno. Gde se vrte spotovi i tako dalje i tako dalje. Naravno, nije to opet na onom nivou, pošto se sve radi, što kažu, na drugarskoj osnovi, nisu to spotovi visoko budžetni, gde, ne znam, se zarade pare i tako dalje i tako dalje, nego je to muka živa dok se napravi, pretpostavljam. Jest. Uz pomoć prijatelja, naravno, i tako dalje. Ali pretpostavljam da će i to u jednom trenutku dovesti do nivoa gde će početi od toga da se nešto i... Znate kako, to je u suštini rock'n'rolla samog po sebi, mislim, raznorazni, ajde kažem, pop i ostali izvođači imaju novca da finansiraju skupe spotove, a opet nekako nama više šmeka ima duše u ovom što mi radimo, tako da bez pomoći prijatelja, stvarno, to je istina, teško da bi šta moglo kvalitetno da se uradi, ali ima tu, boga mi, i finansijska konstrukcija mora da se napravi pre svega, pa onda... Pa da, ali opet... Džaba je finansijska konstrukcija ako nema tog jednog prijateljskog odnosa, drugarskog... Da, previše je stvari uključeno u priču, znači previše ima toga što mora da se odradi, znaš, tako da u suštini najbitnije u celom svemu tome je priča koju spot treba da prenese, znači lako se postavlja. Uglavnom, sve u svemu, Kragujevac polako ali sigurno dobija dosta dobrih bendova, sad tu već počinje ono filtriranje, što bi se reklo, na prvu ligu, drugu ligu, demo bendove, ovako dosta se jasno sad vidi razlika u kvalitetu između grupa. Naravno, ponuda je šarenolika, svako može da, što se kaže, izabere šta mu se sviđa. I ono što je interesantno, grupe koje su aktivne na kragujevačkoj sceni nisu jedna druga konkurencija. Ne, pa nisu konkurencije, vrlo je bitno da se svi bendovi druže međusobno. Ne, da su, ne to, nego, ne. Pazi, nisu konkurencije u smislu da sviraju isti pravac, pa kao sad imaš dve grupe koje su u tom žanru, pa kao koja je bolja. Nego sve grupe koje postaviš kragujevačke, one se, svaka je sebi svojstvena, nisu slične, ni po čemu. Svaki ima neki svoj fazon. Da. Pa u suštini, da, šarolika je scena i mislim ima tu par bendova ovih starih, poput ČBS-a koji je posle skoro 20 godina uspeo konačno da se probije. Mislim, oni su se probili van Kragujevca odavno, ali sad već to ide na veliko, imaju veliku turneju i po Hrvatskoj i tako dalje. Generalno, znači, znalo se par pravaca gde ide kragujevačka scena. Išla je sad već, ima dosta bendova i iskazuju se svako na neki svoj način. Dobro, kako stojite vi sa koncertima? Pa evo, ja ću da kažem da smo prošle godine, kad bane, u junu, tako, u junu mesecu bili smo u Hrvatskoj, svirali smo, to je Urban Fest u Osijeku se održava, ne znam, 7. ili 8. put i bio prošle godine. Boga mi, ja mislim da je 12. 12. pa nema vese, nije bitno, ali uglavnom tradicionalni festival, da, sviralo je puno rock'n'roll bendova, traje 3 dana festival, iz cele regije su bili bendovi, eto, mi smo iz Srbije, čak mi i Iceburn. To je bend, recimo, bio koji kao headlineri su svirali te večeri, mislim, samo su dva benda iz Srbije, bila mi i Iceburn, tako da smo bili, super što su proveli tamo. Kuriozitet je, publika je birala, prijavilo se preko 300 nešto bendova iz celog regiona i publika je birala, doduše na Facebooku, birala je koga hoće da čuje tamo uživo, tako da smo mi
jedan od bendova koji, mislim, od 12 bendova koji su pošli da svirati. A kako ovde po Srbiji ide, ili svirate? Koliko često u stvari svirate? Pa znate šta, mi smo sad praktično ono krenuli, nov smo neki početak napravili, ili tako, i ovo nam je sutra ta promocija i tog materijala i tog spota od čega krećemo dalje naprijed. Mi imamo neki kontakti, šta znam, za svirke, vidjet ćemo sa raznim gradovima, s nekim da klubovima, sa drugim bendovima. Dobro, umetničkih utak ima malu binu, kako ćete tu ovaj, da se... Pa, ono, vidjet ćemo da stanemo svi. Ove... Ali je pravi prostor, onako, pa, podrumski, intimni, underground. Ovo inicijalno jeste bila ideja da se napravi jedan koncert koji će da... da se napravi koncert za neke prijatelje benda koji su uz nas već tih 4-5 godina koliko bend postoji. Tako da, u suštini, vidjet ćemo, popolit će se prosto. Ali se to proširilo mnogo. Umeđu vremenu, mislim, po reakcijama ljudi možda kutek ne bude baš dovoljan da primi sve ljudi, ali, bože moj, ovaj, u svakom slučaju, to nas čeka sutra, a u aprilu planiramo veću svirku sa jednim bendom iz Beograda, gde ćemo, najvjerojatnije, u Domu omladine da vidimo da naprimo neku organizaciju. Pa dobro, u Domu omladine već u aprilu to može da dođe u obzir i Bašta ili Galerija. Da, to je već, bit će do tada lepo vreme, neće biti ovakav kijamet. Pomenuli ste snimanje novog albuma, odnosno prvog, je li tako? Ovo da sad dođe kao neki mini album. Mini album, da. Da, mini album, best of so far. Prve četiri utrošene godine. Da, ono, da, da. Prve da četiri propale godine. Ovaj, a sad kao idemo iz početka, idete novi album, da li će on biti, da li je ova pesma istina, ne znam, naznaka pravca, yes, kome se kreće, to neka mala promena ili... Pa najviše, ponajviše i ona, od svih ovih pesma, ovih pet koje smo snimili, ponajviše je istina reper, da kažem, za taj pravac u kome... Svirački, da, u muzičkom žanru. Da, dobro, ko piše tekstove za grupu? Tekstove uglavnom pišem ja, s tim što smo, mislim, sad, no, desilo se ja to na ovih pet pesama, ja sam pisao tekstove, međutim, ja i Mimi, pevač i gitarista, smo do sad radili, ali eto, od ovih odabranih pesama, pet, znači ja sam autor tekstova. Da, pitam zato što posle kad budete postali slavni, bogati, ovaj, kad dođu pare, onda ćete početi da se raspravljate oko toga. Jel nam svira ta muzika u pozadini? Ja ništa ne čujem ovdje. Ali gde? Ja ništa ne čujem ovdje. A, sad je početak. Kad budete postali slavni i bogati, onda će morati da se zna ko je autor teksta, ko je autor muzike, ovo ono i tako dalje i tako dalje. Imali smo skoro smo imali konstruktivnu raspravu vezanu za omot albuma, pošto treba, jel te, navesti ko su autori muzike, tako da smo se jednoglasno dogovorili da Violet bude taj autor. Aha. Tako da u suštini kod nas nema tih podela. Jednostavno trudimo se da svako radi ono što najbolje zna, tako da uvijek prioritet... Što se tiče muzike imaju Mimi i Savo, što se tiče tekstova... Vi ste praktično zaokružena manufaktura, ovaj, imate i muziku i dizajn, ti se baviš i to, znači nemate probleme ni oko pakovanja, ni oko... Konkretno pakovanje, ovo ti radi u Mimi, da, pošto je Mimi grafički dizajner, ja se bavim web dizajnom, ali eto, dva dizajnera u bendu može da bude korisno, krajnje ovaj, kad su te stvari u pitanju. Pa dobro, dva dizajnera, čoveče, koliko vas ima ukupno u grupi? Četvorica. Četvorica i od toga dva dizajnera, četiri rokera. Pesma istina, ajde nešto da kažemo o njoj. Pesma istina, ovako malo provokativan tekst i to, je li to neki govor nove generacije? Pa, znaš kako, to je neka poruka svima, poruka ljudima, poruka svim društvima, univerzalna je skroz priča, ne znam, nekako smo hteli da izrazimo taj neki, šta znam, bunt oko svih redom dešavanja, te u svetu, te kod nas. Tako da smo, eto, uradili tu stvar. Bane zaslužen za veći deo teksta, odnosno za ceo, u stvari malo tu nekih sitnih prepravki ove bilo zajedničke strane benda, ali eto, želi smo da uputimo tako neku poruku svima da nekako svi to čuju, da svi to čuju i vide šta hoćemo da kažemo tom pesmom i da, eto, da ljudi razmisle, svi ljudi. Dobro, ova pesma može inače da se čuje na YouTube-u i tako dalje, ali evo recimo primjera radi, ovde kaže malo teksta. Kaže, svesno ste prodali godine, ukrali osmehe, srušili planove da ovde jednom bolje postane, kad sutra sanjamo, juče osvane, nekad ulicama grmelo, život u nama se probudio, bilo je jednom, bit će ponovo, niko se za ovo nije borio. Jel ovo poruka, hoću da vas pitam ovo, vaša generacija,
Je li ovo poruka vaše generacije, generaciji roditelja ili nekoj drugoj generaciji? Svima. Ovo je poruka svim generacijama jer jednostavno... A ovo stav vaše generacije, to mi interesuje. Pa mi se nadamo da jeste. Mi se nadamo da jeste. Koliko ste uboli raspoloženje svoje generacije? Vidjet ćemo, ali nije samo, to je van generacijske stvari. Generalno svi prolazimo kroz iste stvari u društvu. Neke stvarno čudne stvari su postale hronične. Evo, imamo situaciju da deca ne smiju da piju mleko. Mislim, da. Pričamo o 21. veku. Tako da, to je pesma koja treba malo da izazove na razmišljanje, znači nije provokativno u smislu da sad poziva na neko nasilje ili šta već, ali prosto čovjek treba da se zapita. Ali opominje. Opominje. Bila je skoro u pozorištu predstava Hladnjača za sladoled o jednoj generaciji koja sad trenutno ima recimo 30 i nešto godina i kad sam je gledao i kad smo razgovarali, ja sam rekao da je to u stvari predstava o izneverenoj generaciji. Vi ste ovdje u refrenu upotrebili kad izneverite sljedeći put. Da li je vaša generacija izneverena generacija? Ima i ona izraz kao izgubljena generacija. Ono kad bolje pogledaš, svaka generacija je izgubljena, brate. Ili i moja generacija je izgubljena i generacija mog brata je izgubljena. Ali izneverena je nešto drugo. Jeste vi izneverena generacija? Su vas izneverili roditelji, stariji? Generalno taj... Samo priđi mi. Taj predrefren je upućen političarima. Jer oni su ti koji bi trebalo da se brinu o narodu. I koji bi trebalo da postoje zbog naroda. Narod ne postoji zbog vlasti, već obrnuto. I upravo je njima poslata poruka. Kad nas iznevere sljedeći put, bilo bi dobro da se sete nekih stvari. Ali opet smo napravili taj kao reciprocitet da se odnosi i na narod. Kao, znači, mi isto aktivno učestvujemo u svim dešavanjima politički, mi biramo sve. Tako da je onako, pesma skroz univerzalna za svako. Da, ali niste mi rekli, vaša generacija iznevereni ili nije? Pa... Ja iskreno ne osjećam se iznevrenim jer zavisi od očekivanja. Ništa nisi ni očekivao. Ako se oslanjaš na sebe, onda imaš neka realna očekivanja. Ako čekaš sad da ti neko drugi nešto napravi, onda ćeš biti 90% iznevren. Da. No, uglavnom sve zavisi od nas, ne znam, ili učiš školu, sviraš u bendu i sve. Mnogo stvari zavisi od tebe, tako da ako ti najbolje uradiš, onda nisi iznevren. Znači usi u svoje kljuse, brate mili, nemojte mnogo da očekujete od drugih, nego... Sami sebi najbolje možete da pomognete. Zato sam i rekao malo pre da su ovakvi dani sa ovakvim vremenom u stvari najbolji za građane, jer onda ih dovede do toga da počnu da razmišljaju sami o sebi i o svojim problemima. Nešto na tu temu imate i u pesmi Istina grupe Violet. Branko i Sava sa mnom u studiju. Sutra vas čekaju uveče u umetničkom kutku u 21 sat. Promocija njihovog novog spota za pesmu Srce od stakla, koju inače slušate ovdje u podlozi razgovora sve vreme, a onda će biti malo i svirke, što se kaže, i moćete da čujete i novi singl Istina, koji ćemo mi danas premijerno da emitujemo, a Bože zdravlje, jednog dana bit će i spot za ovu pesmu, tako? Da, uskoro bit će. Dobro, šta da vam kažem, momci, hvala vam puno na gostovanju, dobrodošli i sljedeći put kad budete imali bilo šta novo, dođite, a sad ono kako i pripada i kako ide... Novo, najnovije, Violeta kuća stara, Desi i tako dalje, ili ti Violet, ili ti Ljubičasto. A sad nešto sasvim novo. Nešto sasvim novo, imate i na YouTube i na Facebooku, ali Violet u pesmi Istina. Izglav.